Nisam na sliku. Prošlu subotu sam bio, pa dolazio sam opet preko nedelje tu, kod moju lepoticu. Moja anđelica, tako da ti bude čista slika. Čista slika, čisto prezime, čisto ime, sve je čisto. Ali tebe nema. Tebe nema više, anđela. Zašto to? Zašto? Zašto, devojčice? Zašto ovde? Zašto si otišla? Zašto? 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 Sto puta i danju noću se pitam zašto? Ali odgovor nema. Niko ne može da mi odgovori. Niko. Mogu da sednem. Jedva mi mogao sam da dođem. Mogao sam da dođem. Popričamo tu. Za neki dan utorek sredu postavljamo i u selo spomenik. Već je gotov spomenik i na groblju da ti postavim. I tamo idem popodne, svaku subotu, i preko nedelju izađem, i preko nedelju. Čim se ne smučim za tebe odmah. Odmah idem na krovi. A muka da prestaje. I sve teža i teža, anđelo. Anđelo, sve teža i teža.